Ja sam Dejan Rajčić, 47 godina, dolazim iz Župskog Aleksandrovca, tačnije selo Pleš. Voli me danas, više nego juče, a manje od sutra, i sve tako redno. Nek ljubavi ostane u tebi, da me voliš i sa kosom. Poseban nadimak, pa kako ste ga dobili? Pa dobio sam ga od detinjstva, od malih nogu, malo me ko zna po imenu, obično po nadimku. A što znači puno? To me svi pitaju. Ljut, brz, tako, nervozan. Pa jeste li? Pa možda po izgledu nisam, ali u duši jesam. Vaše prvo pojavljivanje u emisiji Nikad nije kasno, kako je bilo i kako ste vi zadovoljni? Zadovoljavajuće. Ja sam imao tu želju da, eto, čisto da se pojavim, da dokažem ljudima da mogu i da hoću i da sam uspeo na neki način, bez obzira na sve ostalo. Ja sam zadovoljan, tako da nemam problema s tim. Tako. Sve je u najboljem redu, sve je super proteklo, organizacija, pevanje. Svi su dobro pevali, što je činjenica i tako da je tu težak odabir. Šta kažu ljudi iz Aleksandrovca na ovoj emisiji? Je se gleda? Gleda se. Ja je gledam od prvog dana kako je počela. Prve sezone da se emituje pre par godina, osam koliko već. To je jedna ozbiljna emisija gde ima mnogo boljih pevača u odnosu na ovih što se bave estradom. To mi je bio neki cilj da dokažem da mogu oni što se na pod znacima navoda bave tim poslom, ovdje je ipak elita u odnosu na sve druge. Iako se ne bave s tim poslom profesionalno, neki da, neki ne, ali vrh, nemam reći. Vi se nekoliko godina borite sa Parkinsonovom bolešću? Da, od 36. godine. Recite nam, kakva je to borba i da ova vaša priča bude jedna poruka za sve ljude koji imaju isti problem? Ja sam se zbog toga i prijavio. Da mogu, da imam želju, da hoću i ne predajem se, borac sam veliki u životu, poručujem svima, prvenstveno kojih znam ih mnogo, imam i puno njih i prijatelja i prijateljica. Bitno je biti borac u životu, 50% je iz glave, 50% je lekovima i to je to. Život ide dalje, nema odustajanja. Za šta u životu nikad nije kasno po vašem mišljenju? Pa da vam iskreno kažem, u životu za nikad nije kasno, za bilo šta. Uvek ima nade, uvek nešto postoji. Nikad nije kasno za ništa, verite. Ja imam 47 godina, a eto, pre 5 godina sam se prijavio za ovaj show. Čekao sam toliko dugo, izgubio svaku nadu, evo, pojavio sam se. I to je to, ja sam svoje ispunio.